Danas su sa nama naši zlatni odbojkaši, naši Nižani. Mi smo ponosni na vas, na Marka, na Mirka i čast nam je i meni je zadovoljstvo što ispred lokalne samouprave mogu da vam čestitam u ime svih građana naše opštine na osvojenoj zlatnoj medalji i nadam se da neće se na ovome zaustaviti, da ovo neće biti sve. Kao što svi dobro znate, Marko je bio ovde 2016. godine kad je bio MVP Svetske lige, gde smo mu dali najviše priznanje opštine. Evo, posle 3 godine ponovo smo ovde. Ja se nadam da ćemo se videti i 2020. posle olimpijskih igara, da ćete dati sve od sebe da se plasirate na olimpijske igre i da ćemo se mi i dalje ponositi sa vama. A što se tiče nas, mi nismo u mogućnosti da vas nagradimo novčano kao što je to predsednik uradio, ali ipak je predsednik to uradio u ime svih nas. Ono što mi možemo da obećamo, to je ono da ćemo i dalje ulagati u sport, da ćemo i dalje nastaviti da se razvija odbojka u ligu. Imali smo mali peh u ovoj godini da je Spartak, nažalost, posle 10 punih godina ispao iz Super lige, ali preduzeli smo neke stvari i mislim da ćemo dati sve od sebe da se to, da vratimo Spartak u Super ligu, tamo gde mu je mesto, a samim tim vidi se da je lig grad odbojke, da imamo Marka koji je reprezentativac, da imamo Mirka koji je isto u reprezentaciji, znači to je sve poteklo iz Spartaka, iz odbojkaškog kluba Spartak i u svoje lično ime, u ime svih građana, mi se ponosimo sa vama. Hvala vama na izdvojenom vremenu, što kažete, predsednik države je tu da pomogne, u svakom slučaju tu je ispred naroda, ja se nadam da smo uveselili celu naciju, pogotovo nas ovde, mi smo naši, ovaj mala opština. Hvala vam i za trud da probamo Spartak da vratimo u Super ligu. Ipak u ovom delu Srbije smo jedini predstavnici bili u Super ligi i generalno u sportu. Bilo bi lepo da se vratimo ako uspemo ove godine i da podignemo to na viši neki nivo, Bože zdravlja, da neku Evropu privučemo i ovde čak, to će svemu pomoći. Nadamo se. Da ćemo sve od sebe, tu je i Boban da podigne ekipu, tu smo i sa ženskom ekipom, pa ćemo vidjeti kako ćemo... Radimo se, da budemo jaki. Sa vama i dalje, Bože, sviđamo posljednog dana.